pogodi, da li kroz kradu, kroz nogavice, rukave, dok neka snaga u tebi i neka lepota u tebi pravo da sunce vodi. Zažmuri pa pogodi. U školske klupe u osnovnoj školi Učitelj Tasa prvi put je selo 128 đaka prvaka. Za nove đake svečanu priredbu pripremili su njihovi drugari iz četvrtog razreda. Školskom druženju obradovali su se prvaci za koje sada počinje nova etapa života. Ti si srećan danas. Da. Šta očekuješ? Šta ćeš ovdje? Ćeš da upoznaš mnogo drugara, da učiš nešto? Imam, moji drugari ovdje idu, pa ću da upoznam i neke druge drugare. A šta ćeš sve da učiš? Da li si naučio možda da pišeš? Naučio. A je znaš brojeve? Znam. Koje? Ajde, da mi malo broji. Da brojim do 100. Ja sam mnogo srećna i jedni moji drugari su isto pošli u ovu školu, puno drugara iz vrtića i ja ih znam. Zato što smo bili u vrtić Crvenka pa i ja ih znam. Hoću da imam futbol, ne znam šta. A šta ćeš da učiš? Matematiku. Srećan polazak u školu prvacima je poželeo i gradonačelnik Niša Darko Bulatović kao i sekretar Sekretarijata za obrazovanje Marina Kostić. Ovo je zaista praznik za naš grad. Verujemo da ćemo svi učiniti svako sa svog nivoa doprinos da upravo u školama steknu potreban nivo i znanja i obrazovanja, a verujem uz podršku učitelja i nastavnika i dodatnog vaspitanja koji će učiniti sutra velikim značajnim građanima Niša i ponosnim građanima Niša. Životni put se osvaja znanjem, a svaki korak je važan. Grad Niš, kao i ranijih godina i u buduće, biće i uz đake prvake, uz sve ostale školske generacije, da omogući adekvatne uslove za funkcionisanje školskog sistema, da isplati ono što je i do sada obaveza grada, kako kada je reč o zaposlenima u obrazovanju, tako i kada je reč o obezbeđivanju adekvatnih školskih uslova. Đake prvake dočekala je direktorka škole Radmila Krstić, koja ovom prilikom najavljuje i neke novine u ovoj školskoj godini. Ukinuli smo kabinetsku nastavu, tako da će sada deca od 5. do 8. razreda imati svoju učionicu, to je pilot program. Nadamo se da će to zaživeti i da će deca biti i roditelji zadovoljni. Još jedna novina, napravili smo kutije za mobilne telefone, tako da svaka učionica ima kutiju gde đaci ostavljaju svoje mobilne telefone, to je opet pilot program, pa vidjet ćemo dosta novina, nešto će sigurno doneti dobro. U školske klupe đaci prvaci ispraćeni su uz igru, pesmu, vatromet i želju da đačke knjižice pune peticama. Ove godine Niš je bogatiji za 2.500 prvaka koji su upisani u 36 osnovnih škola.